kud tako srljaš. Malo vežbaj, malo suđe peri, okolinu ne valja da prljaš. U junaštvu se umeri. Joj, kako to? Joj, zašto to? Joj, kako to? Joj, zašto to? Budi lepa, nek se svako divi. Sve je lakše kad se pomoć nađe. U saradnji vedrije se živi. Ništa dobro ne biva od svađe. Joj, kako to? Joj, zašto to? Joj, kako to? Joj, zašto to? Kako? Zašto? Refren uvek isti. Al budućnost ipak biće svetla. Dvoumice kad počne da čisti. Halo? Je li to Jelena iz Cvićeve? Da, ja sam, a ko je to? Pogodi. Pa ne znam, Caco, jesi ti? Nije Caca, nije, nije. Pa ne znam, ako nije Caca, ne znam ko je. Pa rekla sam ti, moraš da pogodiš. Nije teško. A, divno, zdravo. Ni govora, pokušaj ponovo, pokušaj. Jo, ja sve divno, Caca u stvari je Daca. Zdravo, Daca, kako si? Nije. E, da ti kažem, ako ne kažeš kako se zoveš, ja ću sad da spustim slušalice. E, evo, sad ću da ti pomognem. Upoznali smo se posredstvom jednog av-av. A Dragana, što šeta Vladimirovog Aleksa? Da, ja šetam Vladimirovog Aleksa. Kako si? Kako je Cezar? Hvala, dobro, evo sluša razgovor. Bili smo na Adi juče. Na Adi ste bili? Uh-huh. Ja sam bila u bioskopu sa sestrom i gledala sam jedan užasno glup film. Ne znam čak ni kako se zove. Hoćeš da ti prepričam? Hvala, nemoj, molim te. Šta radi Cezar? Još sluša? Ne sluša, otišao je da legne na ćebe. Na ćebe? A gde je ćebe? Pored prozora? E, nije, ćebe je pored peći. Uh-huh. I zaboravila sam da ti pitam još nešto. Da li vidiš Zoricu, ono što ima onog terijera? Viđam je. Aha, kad si je videla? Pre neki dan. Je li još ima pankirsku frizuru? Nema, pušta šiške. Uh-huh. E, slušaj, moram da prekinem sada. Javi mi se ponekad, hoćeš da zapišeš moj telefon. Evo, piši. 342-441. Ćao. 342-441. Ćao. Znaš šta, Dragan? Ovako i ovoliko telefonirati stvarno više nema nikakvog smisla. Pokušavam da te dobijem poslednjih 45 minuta i ne mogu jer je stalno zauzeto. A zašto? Zato što te neprestano trtljaš u tu telefonsku slušalicu. Šta ti je, Vladimire? Kako razgovaraš sa mnom? Došla sam ovde ranije, čekala sam tebe i Aleksa, bilo mi je dosadno i htela sam da prekratim vreme i zato sam telefonirala. Znaš šta? Problem je u tome što ti izgleda uopšte ne znaš čemu telefon služi. A čemu služi telefon po vašem uvaženom mišljenju? Po mom mišljenju.
kao i po mišljenju svih razumnih ljudi. Telefon služi da bi se dobila neka važna poruka, da bi se prenelo neko važno obaveštenje, da se zove hitna pomoć, milicija, vatrogasci, da se sazna tačno vreme, a ne da se o nebitnim stvarima ćaska u nedogled. Ti si stvarno ljut. Oprosti. Jeste, ljut sam. Kako ne bi bio ljut kad sam te zvao sat vremena i stalno je bilo zauzeto. Lado. Ladice. Hajde, kaži što si teo da mi kažeš preko telefona. Nešto važno. Hteo sam da mi daš Jelenin broj telefona. Ko je Jelene? Pa ona iz Cvića. Otkud meni Jelenin telefon? Ostalo mu kreni nekog drugog. Telefon ti je slobodan. Duge priče telefonu škode. A kratke mu i te kako gode. Zdravo. Halo, zdravo. Nadam se da vi niste jedni od onih koji zloupotrebljavaju telefon. Ili gubite telefone dragih vam osoba. Znaš šta? Bolje da ne spominjemo telefon, pošto ćemo se stalno svađati. Bolje da vidimo šta se dešava kod Zlatka i Sofije. I nadam se da se tamo niko ne svađa. Da, to možemo odmah da proverimo. Hoćete, molim vas, da nas uključite u stan porodice Lepšanović? Lepšanovići! Ja tebi da ne pominjem. Ja tebi da ne pominjem. Pa kako možeš to da govoriš, da ne vidiš da sad jedem suvu hranu kod žive domaćice? Nisam ja tvoja kućna pomoćnica! Nisi moja kućna pomoćnica. Ne mogu loto da ispunim. Ne mogu loto da ispunim da ne skočiš na mene, da ti nešto uradim. Šta da ti uradim? Ja neću sa tim da imam ništa. Sve sam završio. Sve sam završio. Osigurače popravljam, sve živo po kući ja radim. Treba da popravljaš jer si muško. Zašto si zaželio? Ja sam muško. A zašto si ti udao? Stvarno nema smisla. Mamice, zašto plačeš? Ne plačeš. Plačeš? Onda pitaj oca zašto plačeš. Nemoj da praviš scene pred decom. Opet sam ja kriva, tako? Pa naravno da si. Tata, hoćemo da gledamo košarku, sad počinjem. Gledaj ti sam, sine. A ti? Ja idem, idem se. Zašto? Pitaj majku, zašto? Mene da pita! Opet sam ja za sve kriva, samo za sebe misliš, samo na sebe misliš. Pa kako možeš da go... Izađite napolje. Ajde nam. Najbolje je da odeš. Da, idite vi, igrajte se, sad ću da dođem. Možeš da odeš slobodno. Kako možeš tako da govoriš? Kada si ti odvela Sofiju na muzičko? Kada si pokazala matematiku Zlatku? Kad? Ko kad to zvali? Meni kaže, molim? Ja ti kažem. Ja ti kažem. Tata, tata, slika se pokvarila. Mama i tata se više ne vole. I meni se čini. Da li mama i tata moraju uvek da se vole? Baš bih voleo da znam. Kako da ti kažem, Zlatko, pa mi ne možemo nekoga voleti 24 sata, dnevno, 7 dana, u nedelji, 30 dana mesečno ili 12 meseci godišnje. Majka i otac nekad jedno drugo ne primećuju, a nekad, baš što da neko kaže ili učini, oni počnu da se svađaju. To dođe i prođe, ali to ne treba da vas zabrinjava. To je skoro normalna stvar. Da, samo što je već teže kad takve stvari traju i traju i kad i vama postane jasno da roditelji više nisu onako dragi jedan drugom kao što su nekad bili. Ma dobro, ni to nije smak sveta, to je njihova stvar i njihova muka. Nemoj zato da ih osuđuješ, ali nemoj ni da kriješ da ti je teško. Možda će kad to vide ponovo pokušati da se zavole. Jer uspeti može samo onaj ko pokuša. Čak i u ljubav, zar ne? Kad je tata težak mami, kad je mama mrska tati, postaraj se ako možeš da se ljubav ipak vrati. Postaraj se ako možeš da se ljubav ipak vrati. Roditelji se često svađaju, ali najčešće žive zajedno. A kako je to kod životinja? Pa ne znam, ali to može da nam kaže Petar Lalović. Do skoro se verovalo da rode žive u večitom braku.
i da svako njihovo brakolomstvo poteže velike posljedice od mužjaka ili obratno od ženke. Međutim, sad kad znamo da nije to tako, možemo da konstatujemo da većina životinja živi u poligamiji, odnosno u mnogoženstvu. Da brak ipak nisu izmislili samo ljudi, postarali su se isto ptice neke mnogo ranije pre ljudi, kao što su divlje guske, kao što su orlovi i neke vrste sova. Ja sam u filmu Posljednja oaza isto ovako jednu romansu dao između male bele čaplje i slomljenog krila i njenog mužjaka, gdje nije hteo da je ostavi, jer ona nije mogla odleti na topli jug. Ima primjer i u sljedećem mom filmu Svet koji nestaje. Dok sam snimao poplave, ja sam snimio jednog sendača kome nije više bilo pomoći. On je bio u blizini ostrva gdje se nalazila jedna srna i lane. Oni su se spasli na to ostrvo. Izgleda da između ljudi i životinja ima sličnosti. Odnosno, između nekih ljudi i nekih životinja ima sličnosti. Ako to uočimo, bolje ćemo razumeti jedne i druge. Slažem se. Istina je, malo čudno zvuči i od zveri čovek često uči. Ljubav je zaista čudno osjećanje. Nikada ne znaš kada ćeš nekog početi, a kada prestati da voliš. Nekoga ćeš početi da voliš kada te pogodi amorova strela. Ko je taj amor i kakvu on to strelu baca? Amor je jedan krilati, bucmasti, mali dečak. Profesor, pomozite mi. Amor je latinska reč koja znači ljubav, ali isto tako i ime Boga ljubavi, kojeg mi znamo i pod njegovim grčkim nazivom Eros. U likovnim umetnostima amor se obično predstavlja dosta neozbiljno, kao nekakav debeljušan gologuz dečačić sa krilima, lukom i strelom koji se vazda vrze negde u oblacima iznad dvoje zaljubljenih. Ali u drevnim verskim predstavama on je bio vrlo ozbiljno, staro i važno božanstvo. Po verovanju starih Grka i Rimljana, ljubav je bila osnovno, prvobitno ljudsko osjećanje i poriv bez kojeg ne bi ni bilo čovečanstva. Grci su i Rimljani zamišljali Amora, odnosno Erosa, kao neko biće koje se nalazi između mudrosti i neznanja, iznad lepote i ružnoće. On nekad može da bude mio i nežan, ali isto tako i svirep i strašan. Ali je najvažnije od svega to što amorovim strelama nikad niko nije izbegao i neće. Baš dobro što sam ovo saznala o amoru. Sada mi je mnogo što jasnije u vezi sa ljubivanjem. Zato se čuvaj amorove strele. Kad god amor nađe neko srce mlađe, on ga streljom gađa i ljubav se rađa. Što me tako oštro gledaš? Želim sa tvog lica da pročitam šta osjećaš prema meni. Neka ti to objasni Dositej i njegovo naravučenje. Uvaženi Dositeju, izvolite. Papagal i mačka. Neko kupi papagala, donese ga doma i mene u jedan lep kavez, gdje on odmah počne, po svom običaju, sve što zna, govoriti i pojati. Dođe domaća mačka, gleda ga sa svih strana, čudi se koja je to beda. Zapita ga ko je i otkud.
Ja sam ptica. Odgovori papagal. Rodom sam čak iz Indije. Ovdašnji domaćin kupio mi je danas, malo pre doneo me i ostavio ovde. Mjau! Nemilosna i nerasudna stvari. Reče mu mačka. Samo od malo pre si došao u ovaj dom, pak činiš toliku viku i prasku. A ne znaš, jadan, da ja u ovoj kući rođena i odrasla, da deseti deo tvoje larme učinim, gospodar i gospođa i sva kuća bi name skočila. A ti, koji ni malo ne znaš običaj mesta u kome si s krajnjom smelostiju i prodrezljivostiju, ne bojeći se ni najmanjega protivurečija, začinješ toliku huku, buku i kalabaluk, mjau! Ne budi ti žao, gospa maco. Reče joj papagal. Među mojim i tvojim glasom valja da je kakva nibud raznost i otličnost, kad tebe niko rado ne sluša da maučeš, a mene koliko više govorim i vičem, toliko me draže kupuju, lepše drže i radije imaju. Naravno učenije. Ne činimo nepristojna sravnjivanja iz priupodobljenija kao mačka koja polaže sebe u sravnjenije s papagalom. Ista stvar koja može nekome lepo stajati, drugome stoji i vesmo ružno. Sad valjda shvataš. Ako na mene baciš strelu, ne znači da si amor. Da, shvatio sam to. Kao i Dositejevu poruku. Hvala na upozorenju. Životu pametnom, životu časnom, Dositej nas uči služeći se basnom. Dobro, Vlado, kakav ti je to što? Kako možeš da bacaš loptu po sobi i razbićeš ogledalo? Pa igram se s Aleksom, žao mi ga. Ne na društvu, njemu je potrebno društvo pasa. Nije stavio s nama. Šteta što nemaš Jeleni telefon. Misliš da što Aleks nema Cezarov telefon? Jo. Daj mi Jeleni telefon, molim te. Šta si cici? E, ne znači da bolje da vidimo što rade Zlatko, Duško i Ivan. Dobra, ajde, neka bude kako ti hoćeš, kao i uvek. Kupovala sam žvaku, vidiš, imala sam samo pare za ovu jednu. A nama ništa. Šta ja mogu, nisam ja kriva. Ćao. Gde ćeš? Idem kod tetke na ovu stranu. Zašto si jedna rekla da te čekam? Onako. Kad si išla u svoj posao, ja sam mislila da ćeš raba nešto kupiti. Pa kao što vidiš, nisam ništa kupila. Pa pa. Vidiš kakva je Cicija? Kupila je samo jednu žvaku i samo za sebe. Kad ja kupim kutiju žvake i podelim razredu, ti kažeš da sam široke ruke. I meni su mnogo miliji ljudi široke ruke nego Cicije. Zdravo, dečice! Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, golupčići. Jesu li se skupili roditelji za roditeljski sastanak? Nisu. Ali učiteljice vas čeka u učionici. E pa onda red je da krenemo. Čekajte, molim vas. Vi i mi penzioneri smo dobili neku povišicu i naša je dužnost. Evo vam, vidi, onda ću dodati ja posle, za po pet kugli slagove. Đorđe, vi ste veliki kavaljer. Pa čekajte, pa ko će ako nećemo mi penzioneri? Dobro, evo vam po jedna bombona, dok ne stignete do poslastičarnice. Samo jednu? E, bako, pa ti si neka Cicija. Ko kaže? Izgleda da ne postoje dva ista mišljenja. Ko je Cicija, a ko široke ruke? A ne, to je donekle tačno, zato što jedna je krajnost biti Cicija, a druga je krajnost biti široke ruke. Samo razliku između toga je teško objasniti. Ja mislim da je to vrlo jednostavno da se objasni. I to pomoć jedne ovakve žvake, kako je Ivana kupila svom postusu. Evo, ja sad imam jednu žvaku. Ako sam široke ruke, ja ću tu žvaku lepo da dam tebi. Ako sam u zlatnoj sredini, ja ću je podeliti na pola, polovinu ću da dam tebi, a polovinu sebi. Ako sam Cicija, ja ću isto tako da prepolovim žvaku, jednu polovinu ću smesta da pojedem, a drugu ću da sačuvam za kasnije. Pa to si odlično objasnila, samo nisam znao da si sama Cicija.
Pa ja sam to samo uradila da ti pokažem. Znači, oboje smo za zlatnu sredinu. Trošađija sebi štetu čini, cicija nad svakom parom slini. Najbolje je, najbolje je, najbolje je biti na sredini. Aleks, prestani, upropastit ćeš tu loptu. Pusti ga, neka žvaće, to je njegova žvaka. Šta bi drugo tako inteligentan pas mogao da radi po kući, a? A pa? Ako je inteligentan, zašto onda ne čita novine i ne gleda televiziju? Izvini, Aleks. Kad završimo emisiju, onda ti vodimo na kale nego. Da, ali prethodno moramo da podsjetimo naše gledaoce na šta smo im ukazali u toku emisije. Da telefon služe za prenošenje važnih poruka, a ne za časkanje o nebitnim stvarima. Da, majka i otac ne moraju uvek i obavezno da se vole. I da kod pojedinih životinja mužjak i ženka, mada imaju zajedničke mlade, ne žive zajedno. Da je Amor, rimski bog ljubavi, koji u obličju krilatog dečaka odapinje ljubavne strele. Kad god Amor nađe neko srce mlađe, on ga streljom gađa i ljubav se rađa. Da ono što nekome stoji lepo, drugome ne stoji uopšte. Da je između ponašanja osobe široke ruke i cicije najbolje izabrati zlatnu sredinu. E sad kad smo završili emisiju, možemo da krenemo napolje u život. Ajde, Aleks, dođi. E, Vlad, hoćeš samo da mi pomogneš da pomaknem palmu, da bude više na svetlu sunce? Hoću. Ko je sad? Halo? Dobar dan, Jelena ovde, ja se izvinjavam. Jel Dragana kod kuće? Ja sam. E, zdravo, izvini što te zovem, htjela sam da te pitam nešto. Da, izvoli. Da li možeš da mi daš Vladimirov broj telefona? Halo? Dragana! Kude tako srljaš, malo vežbaj, malo suđe pej, okolinu ne valja da prljaš, u junaštvu se umeri. Joj, kako to? Joj, zašto to? Nek se svako divi, sve je lakše kad se pomoć nađe, u saradnji vedrije se živi, ništa dobro ne biva od svađe. Joj,